Putna infrastruktura je više nego značajna za celu teritoriju grada Pirota, naravno i za svako selo. Ja sam namerno prošao preko sela Petrovac i do sela Venegovac da se uverim kakav je put i da se podsjetimo svi da smo mi pre nekoliko godina asfaltirali vezu između sela Venegovac i sela Petrovac, nekih kilometra i po dva, i na taj način napravili kružni put. Prošle godine smo asfaltirali deo puta od magistralnog ka selu Venegovac i tada obećali. Mnogi se nisu nadali da ćemo to i ostvariti, ali ja ponovo, po ko zna koji put ponavljam, sve što obećamo mi i ostvarimo i uvek kada damo obećanje, naravno, ne izigramo poverenje. Dakle, tada smo obećali da ćemo drugi deo puta asfaltirati ove godine i evo upravo možemo da vidimo da se taj drugi deo puta asfaltira. Ja bih voleo da to znači da ljudi koji ovde žive kvalitetnije žive, a ljudi koji ovde imaju imanje ili kuće da se vrate, da ta imanja barem tokom leta obrađuju, da kuće malo poprave. Meni je veoma drago što polako i taj ruralni seoski turizam živi i kreće da živi u Pirotu mnogo bolje i mnogo brže nego što smo očekivali, pa možda i ovde ima tih potencijala, ali prvenstveno to radimo da ljudi koji žive stalno ovde, permanentno ovde, imaju bolju komunikaciju ka gradu, da imaju bolje uslove za život i naravno ove godine ćemo uraditi još mnogo toga i u drugim selima, negde oko 85 miliona dinara smo za putnu infrastrukturu ove godine opredelili u osnovnom budžetu, uskoro ide javna nabavka za još 60 miliona dinara i nećemo zaboraviti ni jedno selo i naredne godine i naredne ćemo raditi sve dok ne ostvarimo ono što smo i rekli kao cilj, a to je asfalt do svake kuće.